Jedna od najvažnijih tačaka svakako je izveštaj o budžetu grada za prvih šest meseci tekuće godine, istakao je Predrag Vukićević, predsednik Skupštine grada Kruševca, i dodao da će se pred odbornicima naći desetak tačaka koje se odnose na plansku dokumentaciju. Prva i najbitnija tačka ili najbitnija tačka za sednicu 16. koju ćemo držati u gradskoj upravi je izveštaj budžeta grada, izveštaj o izvršenju budžeta za prvu polovinu godine. Izvestilac te tačke biće zamenik gradonačelnika Kruševca, gospodin Aleksandar Jovanović. Takođe imamo više personalnih rešenja, imamo jednu ostavku odbornice zbog privatnih obaveza i sukoba interesa, pa ćemo dobiti, znači, i posle pauze još jednu novu odbornicu u odborničkoj grupi Aleksandar Vučić za našu decu. Takođe imamo veliki broj planova, više od 10 tačaka vezanih za planove, a to konkretno znači novi programi, nove lokacije, nova gradnja i ponovo rast i budžeta grada u finansijskom smislu, ali i velika mogućnost za dolazak novih investitora. Na 16. skupštinskom zasedanju biće izabran i gradski ombudsman zaštitnih građana. Bitna tačka je i to da imamo izveštaj ugovora o javno-privatnom partnerstvu za LED rasvetu grada Kruševca sa privatnim partnerom za prošlu godinu, i vest za sve građane Kruševca i za sve poreske obveznike je ta da je grad Kruševac uštedeo na plaćanju struje za prošlu godinu 197,5 miliona dinara, što je ogroman novac, i u tom smislu taj novac svakako upotrebljen ili će biti upotrebljen već u ovoj investicionoj godini za nove programe, za nove investicije, za socijalne programe, za razvoj obrazovanja, za popravku naših škola za našu decu. Ono što je takođe interesantno je i veliki broj novih personalnih rešenja ili obnovljenih rešenja. Direktor direkcije će nastaviti da radi svoj posao, a dobit ćemo novog gradskog ombudsmana. To će biti jedan mlad čovek, kruševljanin, koji će ulogu zaštitnika građana dobiti i prihvatiti, znači, na ovoj sednici Skupštine. Sednica je zakazana za 30. septembar sa početkom u 10 sati.